publikom. Ja volim inače kad izađemo i kad se predstavimo muzikom, to je uvek najlepši dar i najlepša sreća. Ja se posebno zahvaljujem muzičkoj školi Đorđević, što nam je omogućila da hrvatske nastupe večeras ovde. I što mislim da je interesantno da eventualno si je otvori oce harfe, pošto uvijek ima i dece koje su zainteresovane da uče harfe. Htjela bih da predstavim članove kvarteta, iako ih imate u programu, ali ovo je sada novi ansambl kvarteta, Beogradskog kvarteta harfi, koji postoji od 1987. godine, ima dugu tradiciju, mnogo je harfista prošlo kroz ovaj ansambl. Tako ako mogu sa vaše leve strane da predstavim profesorku Mariju Đorđević-Pavlović, ona je profesorka harfe u muzičkoj školi Lisinski. Tu je naša profesorka harfe Milica Milivojević. Pančevu i profesorku da vam predstavim fakulteta Akademije umetnosti u Novom Sadu, Sašu Mirković. Pravo je zadovoljstvo kad imate nove ljude na sceni, kao i što je kad se nađete u novom društvu, tako je i nama koji izvodimo muziku. Strašno mi je drago što ovo uradimo baš pred novogodišnje praznike i pred, da kažem, mali odmor u ovoj situaciji, ali sam i srećna što imamo priliku još uvek da imamo uživo muziku, znači da nije preko kutija koji sad slušamo računara, jer je to nešto što se uvek prenese duboko, što pamtimo i što nas dodatno gradi. Ja bih vama stvarno želela da poželim sve najlepše u ovoj sledećoj godini. Najpre u ime celog ansambla, najpre zdravlja, da čuvate sebe i svoje bliske i sve oko sebe, a potom da čuvate sebe, da bi sačuvali okolinu, da imate jednu zdravu misao, lep osjećaj, da zadržite sve to što može da vas sačuva u celoj ovoj situaciji. Znači, muzika nam tome pomaže i nama kako kad sviramo, tako i kad slušamo. Stvarno, još jednom se zahvaljujem što ste došli u ovolikom broju, pravo je zadovoljstvo vidjeti ovoliko publike. Hvala vam puno.